samo malo, hajde skloni se čovječe, pustim da dišem. Jel' tako, a? Ja moram na svoj prostor. Kapiraš? E, vrati ovo, malo se nije ispoželj. Pa čekaj, zna, polako. Ne vidim, super, ozbilj. Piš? Skloni se čovječe. Nemoj da me diraš kad spremam. Živčana sam! Ajme, pusti, viš da odi sam sama. Slušaj, znači, ne moram me nerviraš, ne moram mi tako kurče. Aj, pusti, ne moram ti meni da se kurčiš tu, ako sam te rekla, izađi iz kuhine. Ti se meni kurčiš. Izađi iz kuhine. Ne moram mi se kurčiš. To znači da izađiš iz kuhine. Nemaš muda koliko ja imam. Joj, pile moje. Džabe, pile tvoje ili moje ili njeno ili nečije. Nemaš muda kao ja. Jasno? Vidjet ćeš. Jel jasno? Ajme, pusti bre! Puštena, da nisi puštena, ne bi takva bila. Aj, vuc, no, pazi, pašće pepeo, brate, izgoreće i ovo jako mu, brate, nešto. Neće. Bolje uzmi ti, brate, rukom. Kako je moj dubs, brate? Pa zapalila yes, se, brate. Nije. Pa onako, polovično. Stani. Ne mrdaj. Ne, ovo mu je djevojka kupila duks. Tako je. Moramo da cijenimo taj. Što, to je njegov duks? Da, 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 da. Da, brate. Viš koliki je? Kako ti nije hladno, ja ne bi nam. Ja, Pito kaže, gre je ljubav prema šovu, kaže. Vidi, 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 pašu što... Pa ne mogu čovjeti, pa ne... Zadu što ti kaže, ne nerviram. Šta ti je crno govorat? Ledno je, jel da? Pa. Jel da? I don't know why I love you, but I love you. I know. I love you too. What I do? I love you, you love me. Žele tvoju, vašu pažnju ove dvi, tri. Šta šta? Žele vašu pažnju ove tri. Pa nije. Nije, nije, nisi tu ove, nisu ove. Nisam u priči. Nisu u tom fazonu. Vole da se druže s nama jer smo ono, interesantni njima i mi oni nama. To je tako. Ne, oni da su u mraku. I u mraku zajebano malo. Nije, nije, tu si. Gdje trebaš da budeš na leđima. E jebem ti živo, šta sve čovjek mora zadržu i za bend uradi? Ovaj, ovdje ovako. Gdje? Ovo, ovdje. Ovdje? Dobro, dosta. Hvala. Aj, ti meni malo da ovo ti leđe. Ne mogu. Ajde. Pa ne mogu. Pa čega? Pa tvrdi, evo te živo. Pa ne mogu, majke mi ne... Ja mogu, ja se da baš imam snage, jel ti si... Pa ne treba ti snage. Samo ođe, gledaj, stani, daj mi ruk, ja to ne mogu da... E! A ne da me guraš, jebem ti život i jebem. Lejano ti ođe 2-3 godine. Ozmijem? Da. Ili Mersi, ova druga nešto kraće. A već sad došle tek, ja. A? Ove dvije su došle tek sad. Ne, nego ove dvije, ova... Skroz crna i ova mala. Nijednoj ne znam ime, vjerujem. Dobro, ja znam se, svima.